der Championer. Dazu im Kuchen der Championer. Svaki minut provede na terenu, svaki udarac prema protivniku, svaki pretrčani kilometar, svaka kap znoja. Sve se isplatilo kada je forhend Joa Wilfrida Tsonge završio u autu. U tom momentu ime Novaka Đokovića postalo je teniski besmrtno. Od tog trenutka pa do večnosti njegovo ime stajaće pored ostalih osvajača Grand Slam titula. Obično se pucalo u slavu košarkaša i odbojkaši i vaterpolisti umeli su da dožive takve počasti, ali došao je red i na tenisere. Srbija je 27. februara slavila zbog uspeha čoveka čiji je sport donedavno bio na marginama, koji je uspevao da napuni poneki redak u novinama, da ispuni koji sekund televizijskog prostora. Tenis je, zahvaljujući Novaku, i kod nas postao ono što je na planeti, jedan od najpopularnijih sportova. Dakle, ono o čemu se sanjalo u 14. šaputalo u 16. tvrdilo u 18. obistinilo se u 20. godini. Novak Đoković postao je jedan od najboljih, svetska zvezda. Postao je uzor zbog koga će mnogi klinci uhvatiti prvi put reket u ruke. A kada je podigao pehar, kada su se zavijorile srpske zastave na tribinama, kada je Nole podsjetio na ponosnu pripadnost svojoj zemlji, Srbija dobija šminku. Lice zemlje u očima sveta poprima osmeh, divan, blistavi osmeh, koji čini da konačno, posle toliko godina, cariniku ponosno pokažemo pasoš, potpišemo se ćirilicom i kažemo: ja sam iz Srbije, bre!
neki redak u novinama da ispuni koji sekund televizijskog prostora. Tenzije, zahvaljujući Novaku i kod nas ostalo što je na planeti, jedan od najpopularnijih sportova. Dakle, ono o čemu se sanjalo u 14. šaputalo u 16. tvrdilo u 18. obistinilo se u 20. godini. Novak Đoković postao je jedan od najboljih, svetska zvezda. Postao je uzor zbog da će mnogi klinci uhvatiti prvi put reketu u ruke. A kada je podigao pekar, kada su se zavijorile srpske zastave na tribinama, kada je Nole podsjetio na ponosnu pripadnost svojoj zemlji, Srbija dobija šiljku. Lice zemlje u očima sveta poprima osmeh, divan blistveni osmeh, koji čini da konačno, posle toliko godina, carinicu ponosno pokaženo pasoš, potpišemo se ćirilicom i kažemo: ja sam iz Srbije, bre! Ljudi, spremite se! Dečko koji je osvojio Amersfoort i Metz, pobednik Adelaida i Majamija, pobednik Estorila i Montreala, čovjek koji je pobedio Federera i Tsonga iz Konga, prvi naš čovjek koji je osvojio jedan Grand Slam turnir, Novak Đoković! Ne mogu da vam opišem koliko sam vam zahvalan što ste danas došli. Mislim da je san svakog tenisera da osvoji jedan Grand Slam. A ja sam to uspio sa 20 godina i sada se nalazim ovde i ovaj uspjeh me naterao da se osvrnem i da pogledam prošlost i kroz šta sam sve prošao i da se prisjetim trenutaka kada su naši veliki šampioni iz različitih sportova, košarkaši, vaterpolisti, odbojkaši, stajali ovdje na balkonu i proslavljali sa vama velike titule, a sada sam ja u toj poziciji, stvarno je nesvarno. Hvala vam puno. Već sam bio u prilici da budem ovdje na balkonu sa posle ovaj Roland Garrosa prošle godine, međutim ovo je nešto posebno, zaista. Još nisam svestan verovatno koliko sam veliki uspjeh napravio i prvenstveno mi je drago, hoću da se zahvalim. Moja braća, imam puno. Imam zaista puno sreće da smo bili u mogućnosti da proslavimo ovakav uspjeh zajedno sa ljudima koji su mi bili najveća podrška u životu, ljudi koji
mi puno znače, ljudi koji najviše volim na svetu, i oni su bili tu i proslavili ovaj uspeh sa mnom, i ovu titulu i ovaj trofej, najveći uspeh u istoriji srpskog tenisa bi posvetio njima, i eto, jednog dana se nadam da ćemo sva trojica stajati ovde kroz nekih, eto, da budemo realni, 10-15 godina i držati tri trofeja. Isto, naravno, hteo bi da vas zamolim da pozdravite sve tenisere i teniserke koji su zaista doprineli ovako velikoj popularizaciji tenisa i koji su postigli neverovatne uspehe. Nažalost, niko od njih nije bio u mogućnosti da bude danas sa mnom, ali sam siguran da će u narednom periodu svi oni biti ovde pred vama i slaviti sa peharima. Njihova imena su, idemo, Ana Ivanović, Jelena Janković, Janko Tipsarević, Nenad Zimonjić, Viktor Trojicki, Boris Pašanski i mnogi drugi. Naravno, izvinite ako sam nekoga zaboravio, ali zaista, Ne mogu da verujem da ste svi vi došli zbog mene ovde danas. Svestan sam činjenice da je možda 6-7 dana nakon osvajanja titule možda malo kasno za neke ljude da proslavljamo, ali mislim da je dovoljno jak povod i veliki povod da proslavljamo i za par godina ako treba. Tako da... I zaista sam zahvalan sam svim ljudima. Zahvalan sam svim ljudima koji su ustajali rano ujutru, budili se, odlazili sa posla, odlazili iz škole. Nikome nije bilo lako, naravno, da zbog vremenske razlike, ali hvala vam puno sa ovim gestom i na taj način ste dokazali koliko poštujete ono što smo svi napravili, ne samo ja. Hvala vam puno još jednom. I za kraj, u znak zahvalnosti, isto htio bih da vam podelim neke poklone koje imam dajem za vas. Imam majice, loptice, rekete, šta... Ajde sad onaj zadnji deo, neka se približi. Thank you.
sada reket. Ajde da čujemo koja je strana jača. E, ljudi! Evo, pokušali smo svima da ugodimo i svima da damo po poklon. Onima koji nisu dobili poklon, izvinjavam se, reket je završio negde tamo, ja ne znam gde je stvarno. A, dobro. Okay. Izvinjavam se onima koji nisu dobili poklone, ali evo, trudimo se svima da damo. Ćemo pevamo malo? Hoćemo da otpevamo jednu pesmu za kraj. E, pevamo malo! Čista energija. Gledaj se voda. Ajmo, ajmo svi. Srca hiljade dlanova, hiljade trobojki ko svih fanova. Ovde se igra tenis, ovo je Srbija! To je ta stvar što se volira, to je ta sred koju se obara, to je ta svih se uvek navija, Srbija! 10 volti
voltima, u voltima. Iz
cele Srbije, iz Republike Srpske, Makedonije, Bosne, Crne Gore, Hrvatske. Hvala vam! Voleo sam!